Dobrodošli u još jedno izdanje Ajmo da rešimo podcasta. U našoj 18. epizodi pričamo o filmu Dara iz Jasenovca, koja je izašla pre nedelju dana, 10 dana. Mesec dana, 3 mesec. Ne, mesec dana ako gledam američku premijeru. Da, našu televizijsku premijeru je imao pre jedno 10 dana, da kažemo. Sa nama je vama je Kosta, okoreli filmofil, pisac za Taste of Cinema, a ponekad i kritičar na PDF-u. Na PDF-u, dobro. A koliko si otprilike filmova pogledao? Koliko sam filmova pogledao? 2700. 2700 i brojka će preći 3000 do kraja godine. Nažalost, jedan film koji sam morao da gledam ove godine je Bijela i Dara iz Jasenovca. Da, pričat ćemo malo više kasnije o tome šta smo ti i ja mislili o filmu. Jel imaš neki omiljeni žanr filmova? Ma ne, daj mi šta daš, sve ću odgledati, sve ću komentarisati. Super. Baš nam takav treba. Što kažeš, sve si hteo da pogledaš, ovo je naš pokušaj da se napravi neki film o, nečemu čemu pričaju ljudi da je trebalo da se napravi još pre 50, 60, 70 godina. Pričaju zato što ne znaju. Filmovi o Jasenovcu su bili napravljeni i pre 50 i pre 40 godina, samo što su bili napravljeni za vreme Jugoslavije. Ovo bi trebalo bude naš prvi film kao samostalna Republika Srpska. Kao samostalni film Republike Srbije. Da. Dara iz Jasenovca je bio naš kandidat za najbolji strani film koji, nije ušao u užu kategoriju. Ceo je nastao skandal u vezi toga zato što smo imali situaciju da se film nije uopšte kvalifikovao da bude jedan od najboljih stranih filmova. Zašto? Da bi se kvalifikovao morao je da bude prvo pušten u zemlji porekla, a nije bio pušten sve do pre nekih 10 dana, nego je već odmah pušten u Americi, da bi tamo ispunio uslove, jer mora se pušta u okviru Los Angelesa da bi imao, da bi ušao u izbor. Znači, bilo koji film koji se kandiduje za Oscara mora da bude pušten u Americi? Da, mora bude pušten, ne u Americi, nego u okviru Los Angelesa. Ne, a šta kažeš sad da bi se kvalifikovao po američkim standardima je bio pušten tamo? Pa da, pušten u okviru Los Angelesa, ali pre toga mora bude pušten u zemlji porekla, a to nije ispunio, ali ne, lobby učinio svoje. Da. Jedan od ljudi koji se, protivio toj odluci je bio glavni konkurent Dare iz Jasenovca, je film Otac, to je režiser filma. Srdan Karanović. Koji se borio da njegov film bude naš kandidat. Da, nažalost, mislim... Ali pošto su neke stvari iz ugla se izdešavale, Otac nije imao ni priliku da ode. I onda se Srdan Karanović žalio, a protivnici ga proglasili antišovinistom. Da, i posle je bila ta cela situacija u medijima gde su razne novine ga proglasile za anti-Srbin, mislim što uopšte nije on bio protiv samog filma. Ne, bio je samo protiv toga kako je taj film pušten u prodaju. Zato što se nije ni kvalifikovao u stvari da bude. Tužno, da li i ovo ide u prilog onome što ljudi pričaju da je ovo srpska propaganda, da, mislim, nije ni trebalo na ovaj način da se sve desi ovo oko filma. Nekako deluje na silu da je sve odjednom. Sve deluje zbrzano, ko da je naređeno da se napravi nešto u vezi te bitne teme i onda da se pošalje kao da... Pa nije ko da je naređeno i naš predsjednik je rekao da je on, rekao da se napravi film. Kad su sve kritike krenule, on je rekao ne, ja sam bio taj koji je rekao da treba da se napravi film. Pa dobro, mora je da uskoči da spasi tu cijelu situaciju, kao što uglavnom voli da radi poslednjih godina. Da se sve svede na njega, da se napadaju drugi ljudi.
dalje nastao je još jedan skandal gde su posle ljudi saznali, ali to mi se desilo da je dosta, nakon što je sam film izašao u Americi, su ljudi saznali da je to u stvari scenario koji je, ajde sad mi pomozi, 80-ih bio završen i već konkurisao za film pod nazivom Deca sa Kozare ili iz Kozare, nisam baš tačno siguran, ali takav je naziv. Pisali su ga Arsen Dedić i Diklić, moja greška, i Lordan Zafranović, režiser koji inače posvetio veći deo svoje karijere pravljenju filmova o ustaškim logorima. I eto, tada još u vreme Jugoslavije nije dobio sredstva da napravi film. Pa nije, pošto je krenuo kasnih 80-ih, a tad su već počele veliki problemi po raspadu. Tito umro i u sred toga još da napraviš ovakav film, ko zna šta bi izašlo iz svega. Pa. Šta ti misliš o svemu tome, kako je to, mislim, da li uopšte sme da dođe do toga da se, znači u pitanju su razne scene, dijalozi koji su reč, znači citirani cijeli dijalozi iz originalnog scenarija iz 80-ih preuzeti sada. Mislim, da li je ovo smelo uopšte da izađe u javnost, mislim, na sam film? Pa nakon svega što se dešavalo, ne. Ali, pošto živimo gde živimo, dobili smo to što smo dobili. Jedan osrednji film o Jasenovcu koji je pokrao potencijalno dobar film o Jasenovcu, koji je poslat da ga Amerikanci gledaju i onda su ga Amerikanci napljuvali. Da. Uz malo lažiranih informacija. Da, ali pritom što stvarno mislim, ajde, ne volim toliko da pričam u politici u podcastu, ali takva je tema da prosto moramo. Gde, mislim, uvek su Hrvati bliži bili zapadnim zemljama kao što su kao što je Amerika, dok mi smo uvek težili više, ajde da kažemo, mi smo na međi, kao trudimo se bunemo prema Rusiji, ali opet udvoravamo se svima. I tako ne ide i onda dobijemo to što dobijemo. Posle su razni istoričari izašli u javnost iz Srbije, znači ne iz Hrvatske, mislim i Hrvati jesu, ali hteo sam da se dotaknem toga što su razni srpski istoričari izašli i rekli da ima raznih nepravilnosti u filmu. Pa nije neočekivano, s obzirom da je film rađen na brzaka, nije se ni moglo nešto preterano truditi. Mislim, pričam i o nekim sitnim detaljima, do toga da su rekli, ne znam, koliko se vidi u filmu ubistava Srba, ima, ako se ne varam, ubistvo jednog Roma u filmu. I jedne Jevrejke, koja nije bila planirana. I jednog Jevreja. Da, jedna Jevrej i jedna Jevrejka, koji su... Iako je bilo dosta ubistava Jevreja, Roma i samih Hrvata koji nisu bili ustaši. Koji su bili protiv ustaškog pokreta, ali eto, u samom filmu se ne vidi ni u jednoj sceni ubistvo Hrvata. Jurili su nešto drugo. Da. Baš deluje i tako. Ajde da pređemo, ja sam hteo da mi prokomentarišemo neke scene, ali pre toga... Ti si odgledao film jednom, ja sam ga odgledao jednom i sad dok sam se spremao sam na brzaka preskakao scene da izdvojimo neke scene koje su meni onako bile interesantne. Kad si ti odgledao film? Dan posle premijere. Dan posle. I evo sad kad je prošlo... Nećemo da kažemo tačno kako ide, zato što poštujemo autorska prava. Da, ali kako, evo sad, prošlo jedno nedelju dana, kako doživljavaš film sad posle nedelju dana? Pa s obzirom kakvu temu obrađuje, film je jako neupečatljiv. Ne ostaje u sećanju, niti se trudi da bude nešto užasavajuće, okrutan kao neki sovjetski filmovi koji su rađeni 80-ih, niti se trudi bude neki art film, niti se trudi da bude Šta se trudi? Da samo iskaže... Trudi se samo da kaže kako su Srbi patili pod hrvatskim okupatorima. I samo to, ali to radi na neku
kako da kažem najbolje. Meni je delovalo kroz film kad sam gledao da su oni popunjavali, znači rekli su moramo da imamo scenu gde ubijamo nekoga iz romske populacije, imamo scenu gde ubijamo Jevreje, a način na koji će doći do toga, ajde na brzaka da zbrzamo. Slažem se, da, film je potpuno prazan, ko da ima rupa u scenariju koji su oni morali da popunjavaju nečime. Kao što rekoh, znači potpuno zbrzano deluje film. Bez poštovanja prema žrtvama. Doći ćemo se specifičnih scena. Hteo sam samo još da spomenem glumu i izbor uopšte glumaca. Ti i ja smo pre ovoga pričali da ima dosta srpskih akcenata u ulogama Hrvata, to jest Ustaša u filmu. Da, ne samo srpskih akcenata, nego beogradskih akcenata, koji nisu trebali da budu tu uopšte, ali mislim imamo mali izvor glumaca, koliko vidim. Da. Pa i ne može se postigne nešto veliko. Dosta glumaca je baš iz Bosne i Hercegovine glumilo u filmu, baš da uvedu malo drugačijeg samog akcenta, da ne bude sve baš beogradski, jel te? Pa, tako deluje. Uspeli su donekle, barem što se tiče logoraša, da ne ispane ko da su autentično iz krajeva blizu reke Save, ali Ustaše... Nije im nešto pošlo za ruku. Čak imamo i situaciju gde je jedan od glumaca koji glumi oca Dare, koji se zove, sad sam zapisao, Mile Ilić je njen otac, što su uzeli Hrvata da glumi njega, ali sa druge strane nije delovalo da su mnogo uzeli samih Hrvata da glume Hrvate u filmu. A dobro. Da li je to možda i došlo do toga da Hrvati sami nisu hteli da glume? Pa vrlo je moguće, ali više mi delovalo kao da su jurili nešto postignu, pa nisu ni stigli da zovu Hrvate koji bi možda bili radi da učestvuju u filmu. Na brzaka nešto da stave. Dobro, mi ćemo sada da prođem kroz neke scene koje sam ja izdvojio. Ti dodaj bilo koju scenu koja ti deluje interesantna i bilo što ti padne na pamet. Prva scena je na samom početku filma, minut 58, dobro, eto, pusti odatle, gde vidimo situaciju gde... A što one žene tamo ne ćeraju? Zato što oni nisu Srbi. A šta su? Hrvati. A kako oni znaju ko je ko? Iste su ko i mi? Zato što se mi krstimo ovako, a oni ovako. E ti znaš? Znam, ćaća mi je sve ispričao. A što meni nije? Jer si žensko. Pa šta onda? Ne gura nos tamo gdje mu nije mjesto. Dobro je, djeco. Ne moramo. Sam se nemojte razvajati, Daro, još čula. Daro, možeš da poziraš. Ovo sam izdvojio samo zbog nekako od početka, znači oni su uzeli grupu ljudi koja ide ka logoru. Dara, prvi put vidimo Daru koja priča sa... bratom, starijim bratom. I odmah počinje tu priča o bezumlju između Hrvata i Srba, kako smo mi isti narod, a se krstimo drugačije. Ne znam da li je ova scena pokušala bude pomirljiva ili da razori još. To vidjet ćemo kako film bude napredovao. Ali ono... Ima i u nastavku scene situacija gde žene koje rade sa strane Hrvatice se čude, zašto odvode ove sve ljude, gledaj ti svoja posla, ne obraćaj pažnju na njih. Deluje mi baš to što si hteo da kažeš, da su hteli da kažu da smo mi i Hrvati u stvari isti, razdvojena samo religija. Da. Meni sam početak filma je bio u redu, posle kad vidimo sva ubistva, nekako mi je delovalo da sam početak filma je morao da ima neko bolje upoznavanje nas, publike, sa likovima. Pošto kad krenu ljudi da umiru, nekako ti nije uopšte stalo do likova, nego ti je samo stalo zato što, eto, mi smo Srbi, oni su Srbi, to su neki naši daleki preci, oni su umrli, treba da budemo tužni.
ali do samih likova nekako mi nije bilo toliko stalo. Jel deliš moje mišljenje? Delim, nažalost. Sledeća situacija je kada oni dođu do samog voza. Spojanko pod jablanom, lijepe moje drage, lijepe moje crne oči, pogledajte na me, lijepe moje crne oči, pogledajte na me, pod jablanom zlatnom granom, mile moje drage. Može, uziraš. Ovo je na putu ka logoru, gde si mi ti, inače meni se ova scena sama po sebi svidela, htela sam i da pričam o nekim stvarima koje su nam se svidele u filmu. Da, složit ću se da je ovo jedna od boljih scena u filmu. Delovo je koje će da prikažu nešto, barem tematski, ujedinjenost Srba koji pevaju neku narodnu, da li je narodna pesma, nisam siguran trenutno, ali pevaju neku pesmu koja će im pomoći da ublaže bol dok idu ka logoru. Ali jednu stvar, mislim, vidjet ćemo posle na kraju filma scenu gde se isto povezuje sa vozom i gde su imali fenomenalnu priliku da se dotaknu ponovo ove pesme. Da, ali nisu uspeli zato što su sve zbrzali. Evo sad primećujemo nešto. Znači ovde postavljaju neke ideje koje će se možda javiti kasnije u filmu. Kažemo, za pesmu nisu uspeli, ali vidimo dečaka koji ima slavu bešiku, to će se kasnije javiti ponovo u ključnim momentima. I tu su dobro prikazali to, ali jednu stvar sam samo htio isto da izdvojim, ako možeš, Mirko, samo da se vratiš, gde, mislim, i sama gluma dečaka koji se, jel te, kao smeju, dečku koji piški mi je bilo nekako skroz neverljivo, evo ovdje. Mislim, kako se drže uopšte uloga ta dva mala dečaka, mislim, jesu slatki oni i sve, ali baš deluje često da je sve recitovano i, mislim, unapred pripremljeno što i jeste, ali ne treba nama gledocima da to deluje tako. Slažem se, da. Jeftino izgleda. Da. Šta si mislio o samoj, kako su snimali film? Ima dosta, ja mislim, dobrih slika, sama je kvalitetna u nekim... Pa ne, vidi se da su je radili profesionalci koji su dovoljno sposobni da naprave kompetentan film, ali ništa se ne izdvaja. Ne mogu kažem da ima nešto da je wow. Da, jasno. Nikakve boje, niti specifičnosti. Meni bio sasvim solidan i sam film sveobuhvatno mi bio u redu, ali ima dosta stvari koje su propuštali, koje, eto, ti i ja koji nismo neki veliki filmski kritičari smo mogli da primetimo, kako tek neko ko je kompetentan za to da priča, da ne primeti, kao što su i bili sami ljudi u Americi koji su gledali film. Sledeća scena nam je, nije baš scena, hteo sam samo da ukažem, pusti. Nema ništa. Ajde, sljedeći. Ajde. Ajde ti, Sara, dođi. Imaš li šta? Nemam ništa. Niko ništa, blago meni. Petresiju. Ma pusti me! Ni ovdje ništa.
Skini joj maramu, glupače. Nemoj, sine moj. Nemoj, sine. Stara, kuš! Što je ovo? Ništa. Ništa, jeli? Vidi staru. Lukavo. Nemojte mi to. Sam te lijepo pitao imaš li šta od nakite. Šta si ti rekla? Šta je ona? Šta si rekla? To mi od pokojne majke, ne uzimaju toga, te molim. Prstenje, lanci, naušnice, sve je ovdje da se preda. Ovdje vidimo da je neko gledao Kumo kad je bio mali. Da, bukvalno. Ali šta je meni interesantno bilo, što, oni su ovdje, jel ti hteli da pokažu koliko... Brutalnost, uopšte ustaša. njega ne zanima ništa, on jede jabuku, što je sasvim u redu. Ali, oni su to toliko forsirali. Ima posle, izdvojio sam 4 scene gde on jede jabuke, znači u 3 scene jede jabuke, u jednu jede piletinu, tačno pre nego što... Neko nastara, da. Pa to, zato sam spomenuo Kuma malo pre, pošto se u Kumu pojavljuju pomoranđe pre nekih loših događaja. Da, i onda su valjda očekivali da, ako kopiraju neki značajan film, da će ovo izgledati značajno. Ali koji je to naš problem uopšte da to dođe do toga da, tamo su bile pomoranđe, mi nećemo uzeti pomoranđe, uzmemo jabuke, a šta je sve pre toga, to zanemaruju, nego kao, oni su uzeli voće, neko ajmo i mi, i to će imati isti efekat. Pa. Baš glupo odrađeno. Inače, glumac koji glumi Ustaša je u stvari Ante Vrban, ja mislim da je uradio solidan posao za tu ulogu koju su mu dali. Pa jeste, ne priča dovoljno tako da ne čujemo njegov akcenat. Vidi se po facijalnim ekspresijama da se zapravo trudi, ima nekih emocija, što kasnije kad dođu ostali ustaški ljudi neće biti uočljivo. Jasno, ali samo jedna stvar isto, trudio sam se da gledam same glumce više nego šta izgovaraju, pošto same reči koje izgovaraju oni, jel te, nisu pisali. I scene u kojima se nalaze, oni mogu da pokušaju što više da izvuku iz te scene, ali ako je sama scena loše napisana, deluje mi da ne mogu da izmisle toplu vodu. Slažem se. Sledeća scena nam je 20, je stavio? Ok, samo sad čekaj sekundu. Ovo je u stvari po nekima, mislim, glupo je reći neki klimaks filma u prvih 20 minuta, ali deluje da jeste kada Srbi igraju Užičko kolo. Kako se zvala ta igra kad smo bili klinci? Vruće stolice? Muzičke stolice. Muzičke stolice bile. Da, vrući su krompirići, muzičke su stolice, da. Da. Muzičke stolice gde kad stane muzika svako sedne na jedno mesto i onaj koji ostane biva ubiven. U filmu. Sa decom treba samo da izađeš iz igre. Ali na kraju ove, nije čak došlo ni do kraja ove scene, moj otac izašao i nije hteo više da gleda film, što mislim da je reakcije gomila ljudi i deluje mi da su propustili da ovakvu scenu poguraju malo kasnije u filmu, da su je prerano odradili. Sad, da li su oni hteli od početka da gledaocima bude jasan neki ton filma, tok sledeći i da pokažu uopšte kakvi su, Ustaše bili nemilosrdni, možda su mogli na neki drugačiji način... Pa ovo je bio kao pokušaj da se pokaže koliko su Ustaše okrutne. Nešto što se u ostatku filma neće toliko pojavljivati. Mislim, hoće u smislu samih ubistava, ali možda na način na koji... Ne, ovde su baš pokušali da idu na zverstvo. Imaš osobu, imaš devojku koja je posle ode... Da, nego sam htio da kažem, kasnije ima dosta ubistava, ali ne ovoliko upečatljivo. Ne ostaje ti toliko upečatljivo. Ako ubiju nekog samo puškom ili pištoljem, ovde je bukvalno oni njih... Ovde uzimaju malo istorijske izvore, pošto se priča da su se ljudi u logoru ubijali na 40-ak različitih načina, ovde vidimo barem 4. Znači imamo klanja, imamo pištolje, imamo zatrpavanje,
Da? Ne? Nemamo zatrpavanje nismo u došli samoj do ove još. sceni. Možemo da pustimo scenu da je pogledamo. Scena pre toga. Maljevi, da, Maljevi. Da, jeste Maljevi. I kroz ceo film se u stvari često vidi to ubijanje Maljevi. Ovdje je Filip, sad je prešao svoće na... Hört sich gut an. Lorenz Diefenbach. Lorenz? Lorenz Diefenbach. Das lautet der Titel seines Buches. Ich habe Philosophie studiert. Und ich habe eure Arbeitslager studiert. Oranienburg und Sachsenhausen. Beeindruckend. Technisch beeindruckend. Aber was sollen wir denn machen? Unsere Industrie ist nicht entwickelt. Wir müssen zurechtkommen. Nach unserem besten Wissen und Gewissen. Ja, ich verstehe. I pauziraj sad samo, znači sada se prikazuje ona žena koja se porađa i oni idu sa ovog scene koju sam ja nazvao Užičko kolo scena, pošto igraju Užičko kolo posle, na ženu koja se porađa i same dare nazad na ovo i tako ide jedno 10 minuta. Ti i ja kad smo se dopisivali šta ćemo pričamo o filmu, izdvojio si ovo što mislim da je baš dobro. Sledeće stavi na 28, znači u sred akcije gde ubijaju masovno Srbe. Osušila u roku od 5 sekundi. Willkommen auf dem Balkan. Was ist? Ist dem Kleinen schlecht? Ja, die Straßen auf dem Balkan sind voller Biegungen. Auch unsere Straßen werden wie eure sein. Autobahn. Sobald das hier vorbei ist. Meinst du, wenn ihr allen Serben geschlagt habt? Warum verschütten ihr eure ganze Kraft an denen? Wer haben dort gesagt, die Juden und die Roma? Warum denn die Serben? Weil sie Serben sind. Entschuldigung. Ovo su, znači, 2 dela. Sama seks scena gde vidimo ovu devojku koja, jel te, od toliko klanja Srba se naložila i uzela drugog ustašu i otišla s njim u auto. I onda imamo ovaj drugi deo gde je ovaj dijalog, mislim, ja mislim da dosta ljudi se uhvatilo za glavu, kao što si ti. Scena je počela dobro, dok igraju kola i onda je samo otišla niz provalio. Znači, kao pokušavaju da pokažu koliko su ustaše zle, ali to rade na neki naivan način, ono, od 0 do 100, od jedan put, što se tiče ovog seksualnog odnosa, dok se ljudi kolju, onda što pokušavaju prikažu naciste kao neku gospodu koja su ubijale ljude sa
principom, dok smo mi Balkanci, krvoločni. Dobrodošao na Balkan, što kaže. I ovo je, ja mislim, jedina scena u celom filmu gde se sami Nemci, to jest nacisti, pojavljaju. Pa, samo se pojavljaju da bi došli i pokazali koliko su oni zgroženi ustaškim zločinima. Da. Što jeste istorijski tačno da je bilo nacista koji su se uzdržavali. Ne uzdržavali, nego užasavali. Da, ali ne. Samo, to je ono što smo pričali, hteli su da pokažu, eto, da su se užasavali, na koji način ćemo doći do toga, ajde, smisli nešto, odradimo i kreći dalje. Seksi nasilje. Da, ali to je, često ima i u stvari u ovom filmu koje su se desile jednom, evo, kao što su pojavljivanje Nemaca i to je to. Više nikad nisi ni čuo, niko ne priča uopšte o nacistima, ništa, to je to. Kraj. Tačno. I deluje baš onako, meni je delovalo da ne ide nikuda. Ako se nešto pojavi, ok, možda se pojavi radi te scene i samo te scene. Da, ovo je bilo kao da imaju listu nečega što moraju da ispune u filmu i da prekrižu nakon što se odigra jedna scena. Ovo sledeće i odmah posle toga samo sam hteo da izdvojim da je tu jedino, imaju dve scene gde se Romi pokazuju, gde ovde kao znamo da su Romi u pitanju, u drugoj sceni je samo su stavili statistu, devojku koja iz romske populacije, znači nisu ni rekli da su Romi u pitanju, a ova je jedina scena gde su ubili jednog Roma, čisto da bi rekli, eto, nismo samo Srbe ubijali u filmu, nego evo jednog Roma i vidjet ćemo 2 Jevreja su ubili u celom filmu. I nešto što mi je zasmetalo u filmu generalno, što su koristili kompjuterizovanu krv umesto praktičnih efekata. Baš umanjuje značaj. Ne znam da se slažeš ti sa mnom. Pa ne znam, baš razmišljam zbog čega bi to uradili, je li jeftinije, jednostavnije? Pa jeftinije je postalo sad, s obzirom koliko je kompjuterska animacija napredovala, postalo je baš jeftino da se to radi, ali a dobro, ali prosečna osoba koja gleda neće ni primetiti razliku, je li tako? Moguće, mada sam vidio da se ljudi žale na to. Ali je glupost isto što mi film šaljemo na Oscara, a on se, jel te, prikazivao na televiziji, niko nije platio kartu, znači hteli su svi da ga vide, a ne da ljudi plate kartu, a šalju ga na Oscara gde će ipak neki eksperti da to pogledaju, a ne prosečna osoba. Ako praviš nešto, a vidi se da su pravili film unapred sa idejom da ga pošalju da se bori za Oscara za najbolji strani film, zašto od početka nisu nešto bolje napravili? Samo im ideja bila bitna, realizacija ne. Da, baš tako i deluje. Sledeće je scena gde sam samo hteo ponovo da izdvojim, gde Ante ponovo jede voće i ovo je isto onaj par koji su imali seks, ovde je samo sledeća scena gde se oni vide zajedno i to je to do kraja filma. Ajmo ljudi, ajmo! Čujte šta je rekao, ajde! Nonšalantno jede, znači jeo jabuku, pa piletinu, pa ponovo jabuku ovde. Ježi tamo, ajde! Nemoj ga! Brže! Brže! Kuš! Odmah! Iza mene se. Evo, pustite sad... Nemoj, molim te, nemoj ga! Dođi tu iza mene, stara. Nemoj ga!
Puštaj ga, ajde! Još tamo, ajde! Ajde! Ti, ovamo! Ne dam ga! Puštaj ga! Ne dam ga! Ne dam ga, ne dam! On ima samo 12 godina. Ne izgleda tako. Kunem se da ima, nemoj ga, molim te, nemoj ga, ima mi papir. Ne laži, kujo! A, ne lažem, nemoj ga, molim te. Kunem ti se. Ne uzimaj mi ga! Ko Boga te molim, ne! Majko! Ćeš, ja sam uopće i tebe. Gledajte ljude! Ajde! Udaj. Majko! Ajde! Ajde! Brže, brže! Uziraj sad. Jedna stvar koju sam sad primetio isto, urlanje Dreka je svuda i u trenutku kada Ante pokaže na Darinog brata, staje Dreka, on nju izvadi i znači totalno nisu pratili tok scena i toliko mi je bilo ovo glupo potenciranje jebene jabuke, gde on stavlja jabuku u usta, znači ni ne baca jabuku, ni ne doda neka, nego ću da je stavim u usta, da ubijem nekoga, da obrišem posle pljuvačku i da nastavim da je nonšalantno jedem. Mislim... Kao što rekoh, videli su iz boljih filma pa su pokušali da iskopiraju, da bi se stekao neki utisak. Plastično. Da, cela scena je plastična. Jedino što valja u sceni što se zapravo vide statisti, pa deluje kod je puno. Nešto što kasnije u filmu neće biti slučaj. Ali sama, ajde da kažemo, znači ne ova scena, nego da zamislimo scenu gde uzimaju mušku decu od majki, mislim ima potencijal scena da bude baš ubedljiva i da ostavi utisak na publiku, ali onda kada ovako nešto urade skroz ti unište utisak. Uopšte i o likovima i o samoj sceni. Da, traljavo sve. Znači, gube se glasovi u trenucima, a treba bude buke zato što se ljudi razdvajaju i drugih voljene osobe se ubijaju. Treba bude haos u sceni, a ovde je sve nekako iskoordinirano. I majka koja je iza sina i onda 2 sekunde pre nego što ju ubiju sina je ona samo zamenila uloge s njim i ona je ispred njega isto da bi to delovalo kao ona je majka i htjela je da zaštiti dete. Mislim, eto, baš deluje onako, to će da se desi zbog toga, to ćemo da napravimo tako, a ne neki prirodni tok da ima. Jel imaš ti nešto još da dodeš za ovu scenu? Evo, ne bih ništa dodeš ovde. Dobro, sledeća scena imamo ovde, pusti. I dovedi nekog drugog, vidiš koliko posla Leševa ima. Pauziraj. Znači ovde gde imamo oca Dare koji je našao telo svoje žene i deteta, je rekao da će da odustane, ne može da nastavi dalje. Njegov prijatelj koji je Jevrin mu kaže da nastavi da živi. To će biti ono tematika do kraja filma, da se drugi ljudi zalažu za tu jednu porodicu da preživi. Zašto baš tu jednu? Pa oni su tema filma, pa mora se prati, ali logike nema. Znači, ceo svet je protiv njih, a ovaj svet koji je s njima hoće da ih brani, uopšte ne brinu za sebe. I gura što dalje. Da, a ne brinu za sebe, što nema nekakvog smisla, s obzirom da su u logorima svi pokušavali da gledaju svoju kožu da prežive. Jasno, čak ima i scena gde Dara kaže da neće da pusti svog brata, gde joj kaže, ne mogu da se setim kako se zove majka, jedna kaže, svi mi moramo da gledamo sebe. Kao ako ti umre brat, ti idi dalje da barem neko iz tvoje familije. Ali niko ne gleda sebe, svi gledaju Daru. Da. Zato što je Dara iz Jasenovca. Ko što se čuje na kraju filma kad kaže odakle si iz Jasenovca. Ali doći ćemo do toga. Doći ćemo. I ovo je scena gde ubijaju jednog od 2 Jevrejina u celom filmu. Pa dobro, čisto se kaže da su i ovdje ubijali Jevreje. Da, da. I da bi Los Angeles Times imao nešto da se žali. Da, da, da.
Gdje da nađemo zdjelicu? Ne znam. Što je ovo? Došli novi. Nema dovoljno rane. Tam bijeli, ne bi ništa radili. Znači, nemaš dovoljno rane. Spremila sam sve što sam imala, kunem vam se. Ja već 3 dana molim da mi se povećaju zalihe. Nema potrebe za više. Ajmo. Počnite ovo. Napravi neki red. Dečko, gdje ćeš tu? Sludo. Izdvojio sam ovu scenu zato što je otprilike na pola dela filma, na pola puta i imao je ogroman potencijal scena gde gladno dete, njen brat, ona ide da uzme hranu. To mi se zapravo dopalo, što ide da uzme hranu, to je da uzme zdelo od leša. Tu pokazuje nešto kao borbu za preživljavanjem. Da radi nešto što moralno nije prihvatljivo, da luta među leševima da bi uzimala nešto što njoj treba. To su lepo odradili, za promenu. Jasno, ali nekako i dosta je ono što se kaže, ne znam kako bi se tu kod nas reklo, pacing filma je toliko opada gde ovakva scena toliko se brzo jednostavno desi i kraj, ona uzima hranu, nestala je, a mogli su bolje možda uvodi sama scena i mogla duže da traje, da ima nekako veći efekat. Da, mogli su pokažu psihološke probleme. Žena koja umire u sceni od koje Dara uzima zdelu je tu bukvalno 30 sekundi pre toga. Pita je, jel imaš zdelu? Nemam zdelu, pa nećeš dobiti hranu, snađi se. I kaže, snađi se, ona umre i ova se snašla i baš je od nje uzela zdelu. Znači, to je toliko plastično da je teško čak i mrtvi ljudi pomožu Dari preživi. Da. A ne čak ni ne žele. Ali, mislim, jezivo kako su prezentovali te neke stvari i njen brat, ne njen brat, nego njen drugar koji s kim priča, kaže, pa gde mogu da nađem zdelo? On kaže, ne znam. I to je to. Eto, zašto to uopšte... A on se ni ne trudi da jede. On se ni ne trudi, pa zašto bi on kada u toj sceni mrtva žena njoj pomogne. Znači, u svakoj sceni neko drugi pomogne i jednostavno nemaju neku ideju. I taj dečko koji kaže, ne znam, i ova Dara, jebi ga, ne znam ni ja, ništa. Blejemo ovde dok ove ne pobiju da ja idem po činiju. Sljedeća scena isto zbog dijaloga sam izdvojio. Pusti. Na rad. Da. Ne znam što mene nisu. Možda će me odvesti. Ne lažeš. Nije ubla. Ja ti rekao istinu. A što ću s njima?
Reci im da će doći sutra. Što kad ne dođe sutra? Reci mi Jope da će doći sutra. Kako da ih lažemo? Bolje tako. Biće im lakše. Ajde. Ti rekla nešto o majici? Rekla je da će sutra doći. To dijete više ušuti. Zvaću one žene da ga odvedu u bolnicu. Sjećam te je odvestu u bolnicu. Nemoj. Ajde vas dođe na spavanje. A majka? Dođe majka sutra. Ajde spavaj. Pauziraj. Samo ova žena koja glumi Milevu, Nikolina Jelisavac, i meni bi stvarno bilo dobro kroz film u raznim scenama. Ova scena jednostavno, dijalog mi deluje baš slabo. Mora da se požalim, nisam uspio da razlikujem žene u filmu, nemam pojma ko je tako da ono... I to je isto malo glupost, pošto ja prvi put kad sam gledao nisam mogao da razlikujem, zato što su sve toliko slične. Jednolične. Jednolične i nijedna... jedina koja je razlika u stvari je do njihove dece, pošto neka deca se više, a neka manje vide u filmu. Dece same Mileve se vide možda u 2 scene, ona ima 2 ćerke, ali evo ti kad smo pričali pre ovoga si je pomešao sa drugom glumicom čije su ova 2 sina. Tačno. Koje umiru posle u filmu. Ali toliko su sve slične, ništa, ni po čemu nisu drugačije, sem po, eto, ova ima 2 sina, ove 2 ćerke i kad bi tebi objašnjavao ko je, rekao bi ona koja ima 2 sina ili ona koja ima 2 ćerke. I po tome se razlikuje koliko je. Isto, jedna zamjerka što ovde smo rekli, ona kaže ovoj dvojici, odnosno jednom, pa onda posle obojici, doći će sutra. I oni kao, okej, dođe sutra. Da, prihvataju, nema neke moralne vidit ćemo sutra. I nikada, znači ti sad kada gledaš ovo i kaže doći će sutra i onda šta kad pitaju sutra, pa kaže im ponovo doći će sutra. To sutra nikad nije došlo da ova dvojica pitaju. Tačno, da, ne, znači to je jedna scena koja nema ono kraj. Postavljena, ali nije završena. Ništa. Da li je bilo scene pa su je skratili... Pa da nastane neka konflikt, ali ne. A moguće da uopšte doći će sutra, okej, idemo spavamo. Ne, i ništa, majke nema i to je to. Sutra, i bili su posle dečaci u raznim drugim scenama, nikad nisu spominjali više svoju majku, znaš, kao jebi ga, to je to. Ajde, to je okej da su oni prikazali da su se oni pomirili sa sudbinom, da je ona mrtva i... Ništa nisu prikazali. Ne. Sljedeća scena je, što sam htio samo da izdvojim, napisao sam švedski 100, pošto ovaj mali njen brat nije Buda, nego... Bude. Je dečko, da, koji, sve vreme plače, sve vreme je gladan, posle misli da je bolestan, ima temperaturu i tako dalje, ali on u jednoj sceni gde stvarno dobra glumica koju glumi časnu sestru, koja je isto iz Bosne, Tatjana Kecman, koja se meni svidala, eto tebi možda malo manje, a meni se svidala njena uloga u filmu, majka ova 2 dečaka doji njenog brata, posle joj žena koja je Jevrejka, isto što je plastično kaže ona Dari, ja sam Jevrejka, ta žena mu daje hleb, pa suve šljive i to sve uvek vadi iz rukava ko neki mađioničar otprilike, iako oni žive u užasnim uslovima, niko nema da jede ništa, svaki put kada je ona u sceni s malim daje hranu.
I jedna stvar koja su meni ukazala, za koju nisam ni razmišljao, je da mali ima i zube, može i da grize i sve, pa zašto je on... Da, malo su to loše osmislili. Znači, rekli su da dete ima skoro 2 godine. Da. To je već vreme kad se prestaje sisanje, ali oni nisu razmišljali. Samo su, bacili su neku brojku bez razmišljanja kako to dete treba se ponaša. I znači, imalo je da je doje dete, hleb, suve šljive i kukuruz u jednoj sceni. Svo živo... Znači, ili jede mleko ili jede tvrdu hranu. Ne može jedno i drugo. Inače, isto ova glumica koja ima najsavršenije obrve. To treba da spomenemo kako je šminka užasno u ovom filmu. Da si ti stekao utisak da su oni u logoru smrti, da ih izgladnjuju, da ih biju, da ih ubijaju na svaki trenutak? Ne, ljudi izgledaju potpuno fancy. Možeš ti koricu, znam ja. Možeš ti koricu, znam ja. Žvačtu. Pauziraj. Dok imaš kontrast gde imaš majku ova dvoje dece koje stvarno u scenama ima podočnjake do obraza ovde i ovaj mali, on kao umire pa je toliko, ali ima baš ogroman kontrast i ona scena gde jedna devojka ima seks dok kolju Srbe, u sledećoj sceni ona ima savršenu šminku na sebi. Ajde, ona je kao... Ona ima povlastice, da može se šminka. Ali mislim, baš deluje slabo. Sledeći deo je pred kraj filma već, gde su sakupili svu srpsku decu i vode ih na, ne znam kako to da nazovem, snimaju ustašku propagandu. Ajde da pogledamo scenu pa ćemo da ih prokomentarišemo. Za dom spremni! Luka Kostić s perikom i ovaj. Drage Hrvatice i Hrvati, mlade ustaše, hrvatski sinovi, treba graditi Hrvatsku državu za vas, za našu djecu, bez kompleksa krivnje. Za mlade ljude koji žele u svoja jedra uhvatiti snagu vjetra hrvatske povijesti. Biće to bolna operacija, jer to će biti ispit zrelosti. Biće proba naše ljubavi za Hrvatsku. Mi moramo propovijedati stare vrline i moramo misliti na onu Hrvatsku kako će biti godine 2000, kada svi mi postari budemo istrnuli u grobu. To smatramo planskim radom na dugi rok. Uz naša tradicionalna svojstva, širokogrudnost, borbenost, duhovnost i oslobođenja, trebamo umijeti i dozu racionalnosti, kolektivne odgovornosti, kolektivnog rada, kolektivne političke svijesti koje nama, Hrvatima, skoro uvijek manjkalo. Tako bi izgradili jednu političku doktrinu koja može vrijediti jednako danas, ali i godine 2000. A to je uvijek sve bazirati na vječnim zasadama, na onom nepromjenjivom, na ufanju u Boga, stvoritelja neba i zemlje, u svoj hrvatski narod. Ako tako budemo radili, onda nas i paklena sila i snaga bilo kakve univerzalne ideje neće slomiti. Nego ćemo kao jedan, inteligentan, biološki zdrav, mentalno napredan i sposoban narod u svim prilikama znati i izabrati jedan put.
koji neće tjerati na vas jedne, a u šumu druge, nego na dijalog. Jer neka se kroje ideologije, zakoni, granice i prava građana Hrvatske. A svima vama, mladim ustašama, sada kao i na vijeku, neka ostane da budete sluge svoje domovine na granicama Hrvatske države do Drine. Kako vam i Bog pomogao. Ti, stari. Samo ti, sine, radi svoj posao. Živio hrvatski narod, živjela nezavisna država Hrvatska. Ajmo, pljesak! Marši! Marši! Omladino, hrvatski junaci, da se slikamo. Osmijeh. Ante. Ovde Anti falio samo jabuka, bukvalno dok ih je vodio. Jedina scena gde je on, mislim, ne vidimo da je ubio nekoga, ali znam šta se desilo. ali nije imao voćku. Šta misliš o samom ovom, što kažu, vlaku, samom vozu koji su stavili u film? To je kad trebalo bude nešto simbolično. Put za raj, ako sam ja dobro shvatio. Da. Ali tek ćemo na kraju vidjeti koliko ni to nisu uspeli da izvedu kako treba. Ovde si ti... Ovde mi je zanimljivo, da, onaj mali što pišao, tu su konačno uspeli nešto tematski da poklope, da zatvore. Sa početka filma. Da, nešto što su pokazali na početku filma, da se isplati na najgori mogući način, ali isplatilo se. Da. Nešto su radili. Da spoje. Da, voz na kraju vidjet ćemo šta se dešava, ali isto, meni interesantno, mogli su samo malo u neku ruku to na drugačiji način da ispovežu kroz ceo film, ali dobro, mislim da sam voz dobra ideja. Slažem se tu. I posljednju scenu koju sam izdvojio je na samom kraju filma, gde Dara beži iz logora sa svojim bratom. Ajde, pustimo. Ime? Evo još. Ime? Milanka Diklić. Ajde. Hajde. Hajde, ma. Hajde, brže.
Pauziraj. Prvo, znači sad sam obraćao pažnju na krv, ona jest. Znači kada jednom vidiš ne može da ti pobegne posle. Da. Ova scena toliko pogrešnih stvari po meni. To je kulminacija svih pogrešnih stvari koji su radili u filmu. A na kraju filma? Da. Gde treba najupečatljivije nešto da bude. Znači imaš ljude koji zabezdeknuto gledaju kako devojka beži iz kampa i niko ne poteže pušku da je ubije. Ima čovek koji je pored ove žene, drži pušku ovako i gleda. Pa, tokom celog filma, znači ti likovi su trebali, nisu trebali dužno, ali narativno su trebali da budu mnogo više u opasnosti, ali ljudi samo prođu pored njih. Ova je 20 metara otrčala. Dok je ova krenula uopšte da vadi pištolj. Da, i ova vadi pištolj, pokušala 2 puta i kao, jebi ga. A pritom toliko pričaju i njenom ocu da su svuda ustaše. Ako probaš da pobegneš, ubiće te i sve. A ovde Dara, mala devojčica, pobegla i niko je nije ni jurio ništa. Plus ova Jevreka što sve vreme pomaže bez nekog motiva. Bilo je jednostavno stalo. Da, pomogne to jednoj devojčici, dok svi ostali ko ih jebe. Da, jedina isto situacija u stvari, ne znam kako da prokomentarišemo, samo povuci malo pre, znači ovo je 1.57, stavi na primjer 1.56, 27, samo gde je, pusti tu, samo da vidimo. Ova žena. Da, Nataša Ninko. Kako se zove? Dušanka Dakić. Nije na spisku. Ne može! Ajde, bježi! Požurite, djeca. Ajde. Biće. Drugi put. Služila sam nešto. Čekaj, još malo vrijeme mora. Pa to je on. Odakle mu broj? Odakle mu broj? Molim te. Molim te. I sad odlazi. Isto što si ti rekao, zašto je ova nju pustila, nije imala neku ni interakciju kroz film. Da. Ova žena sa njom nije znala njenu majku, ova je umrla pre nego što su oni uopšte došli do logora. Zašto, kako? Mislim, ovo je kao scena da njoj dolazi promena u srcu, pa hoće pustiti tu jednu devojku da ode, dok je ostatak filma ona bila jedini lik koji imao neku svoju putanju. Znači, htela je preživim, pa je morala da radi moralno loše stvari, da izdaje druge ljude, da ne bi ona primila metak. I ovde kao dolazi do... Jasno. Pusti sad, Mirko, samo... Ublažavanja. Sad ovo, do onog dela, posle ove scene, znači kad je sledeća scena... Savršene obrove. Da. Hvala vam. Kako ti je ime? Dara Ilić. A ovo je moj brat, Bude. Mogu li da ga uzmem? Brat je. A mi mislili djevojčica. Lijep je. Kad nas budete davali po kućama, molim vas, dajte nas zajedno. Nemojte nas razdvajati. Pokušat ću. A otkud ste, Daro? Iz Jasenovca.
se na kraju ona rasplače zato što je iz Jasenovca. Do tada je bilo skroz okej. Dobro, to čisto da se zna To je što bi Englezi rekli title drop. Da. I još je došlo skoro na kraj filma, kad idu roll credits. Da. Čini se da cijela poenta voza je u stvari ovo, gde ona kao svog oca na kraju povuče da, okej, mi smo preživjeli, mi ne idemo tamo još. Ima sad cijela ta tematika da je njega vera srpska spasila. Da. Inače, ti si filmofil, jel znaš, ovu malu decu, kad treba da plaču u scenama, pusti se do kraja, pusti. Kako ih natraju da plaču, jel znaš? To me baš interesuje. Nisam to ispitio, ali... To me baš interesuje, pošto kad god je trebalo, plako je. I sada ovde, evo, scena sa krstom. Inače, pročitao sam ona scena kad on nalazi krst među mrtvima. Da. Kad ga Ustaša pita jel si našao nešto vredno i on mu daje, ne znam, pare, i daje mu krst. U realnosti on ne bi preživao to. Da, to je jedna stvar, druga stvar je, evo, sad ovo na kraju. Da, znači, sve vreme da kažem na engleskom, buildujemo taj tren, taj voz, imamo onu pesmu sa jablanima i onda očekuješ da će na kraju biti šuma jablana gde je taj voz koji ide kao u raj vodi, ali ne. Imamo samo nešto sivilo, nekreativno. Ni to nisu uspjeli da smisle kako treba, nemaju jaku završnicu. Da. A samo da završimo za krst što sam hteo, gde Ustaš uzima krst i poenta je bila da baci krst tipa u daljinu negde i desilo se sasvim slučajno da se zalepi krst za njega, pošto su valjda bili znojavi i zalepio se krst za njega, gde onda improvizovao glumac uzeo krst i onda su u tom trenutku odlučili da zadrže krst do kraja. Sad, zamisli koliko je to, znači, ako je, eto, i vera jedna od tema u ovom filmu, da su sasvim na sred snimanja došli do, bit će nam vera još upečatljiviji deo filma, zato što se njemu zalepio krst za telo. I ne samo za telo, nego za srce. Da. Mislim, kako glupo deluje baš da nisu samo dokaz uopšte nisu planirali ništa. Da. Ili do pola su planirali. Pa kao, ako stignemo, ako imamo para, ako imamo budžet, može, ako ne. Šta si mislio, još za kraj da te pitam o samoj Dari, ovoj devojčici koja je glumila Dari. To je njen prvi put, ona je između 2000 devojčica dobila ulogu. Meni je delovalo da je, možda će ružno da zvuči, ali sama njena anatomija lica i sve je dobra za ovaj film, zato što tako... Sve vreme je snuždena. Da, deluje. Pa valjda su je zato izabrali, pošto okej je odglumila, s obzirom kakav tekst ima pred sobom, ali ništa specijalno. Ne znam kako su izvukli nju. Da. Sad si ti predložio to što ima celokupno tužno lice koje je uvek takvo. Jedino mi to pada na pamet. Pa i crnu kosu ima i to ne, mislim, možda bi je farbali u crnu, ali kao da deluje više kao Srpkinja. Meni, čim se završila ova scena, posljednji, možda zato što je srpski film i kao neki sam patriota, pa sam rekao okej je film. Bukvalno sam bio u fazonu okej je 5 od 10. To je tebi okej. Pa, okej kao na sredini. Sad, neki dobri filmovi bi rekao 7, 8, 9, ali ovo mi je bilo 5 od 10 onako po sredini. Znači, nije bio očajan, dobro su prezentovali... kako su ga neki prikazali, ali potpuno, kao što sam rekao na početku, jako neupečatljiv film. Sa te cijele emotivne strane. Da, sa emotivne, posebno sa emotivne. Jel misliš da će ova tema imati šansu ponovo da se obradi u budućnosti? Pa nadam se da hoće. Volio bi da vidimo još filmova, do duše volio bi da vidim još filmova, a da ih da im sadašnja vlast ne daje pare, pošto oni očito ne umeju da rukovode time. To je previše su, ako je verovati pričamo, oni su previše upleteni u to, a vidjeli smo da rezultat krajnji nije bio nešto posebno.
Mislim, i to kada idu pare iz državnog budžeta, oni mogu tebi da daju određene uslove pod kojima ćeš dobiti pare. Da. Ako prikažeš, kao što smo rekli, da su i Hrvati u samim logorima umirali, koji su bili protiv Ustaša, ako to prikažeš, na primjer, nećemo ti dati pare, što je sasvim moguće da je bilo verbalno, možda nije bilo napisano, razumeš, ali i te kreativne odluke se onda sužavaju na neki filter ljudi sa vlasti. Bilo bi zanimljivo vidjeti da će Zafaranović napraviti film nakon ovog. Doduše, treba sračunati sad uspeh. Da li će ovo biti finansijski izvodljivo? Pa i šta prezentuje uopšte uspeh za naše filmove? Je li to finansijski uspeh da film zaradi pare? Svakako on će imati kulturni značaj, koliko god bio loš, pošto su se ljudi naložili na njega. Ogromna gledanost. Pojavio se neki kult sad. Preko 2 miliona ljudi su ga gledali na RTS-u. Na RTS-u kad je izašao, sad još više. Prvog dana odmah na YouTube imao preko 200.000 pregleda, pa su skinuli taj snimak pa stavili novi i tako dalje. Film treba da izađe i u aprilu u bioskopima. Ko je sad efekat toga ako je već moglo besplatno da se gleda na RTS-u? Pa ovo je valjda dodatna zarada, mada s obzirom kakva je situacija sa zdravstvenim stanjem, teško da će ovo biti pozitivan korak. Da. Vidjet ćemo. Imaš ti nešto za kraj što si hteo još da kažeš za film? Dosta toga smo pokrili. Ovo može mnogo bolje. Mora mnogo bolje. I meni dale. Ništa, hvala ti što si bio moj gost. Hvala što si me zvao. Naravno, uvijek. I hvala vam što ste nas gledali. Doviđenja. Zdravo.